Ne zaboravite da se pretplatite. Tati? Lili? Zdravo društvo! Perune? To sam ja! Da li znate gdje se nalazimo? Ja znam. A ko si ti? Ja sam vaš master igre. Taj glas. Nalazite se u igri u kojoj morate da pobegnete iz sobe pre nego što vreme istekne. A da biste uspeli, morat ćete da prođete nekoliko testova. A master igre je osoba koja pomaže igračima u slučaju da im zatreba pomoć. Gospodin Jutro. Ljudi, to je gospodin Jutro. Ne znam, tati, kako možeš biti tako siguran? O, da, upravo si, to jeste gospodin Jutro. Hajde društvo, igrajmo se. Evo ključa za otvaranje prvih vrata. I zapamtite, morate da radite kao tim. Uhu! Hajde ekipo! Ljudi, voda se povećava, moramo da rešimo zagonetku. Drugari, našla sam ključ. Gde si ga našla? U fioci, tamo u stolu. Bravo, Seko! Hajde da otvorimo bravu! Ljudi, ne, čekajte. Brava mora da se otvori kombinacijom boja. Zbog toga mislim da ovaj ključ otključava ormarić. Bravo, Lili, bila si u pravu. Ljudi, pogledajte, kutija i jedan papir. Ali čemu nas služi? Ljudi, trebalo bi da pogledate u kutiji. To je to. U kutiji se sigurno nalazi odgovor. Možemo li malo brže? Vode ima sve više i više. A zašto ovo koristimo? To je redosled kojim treba da otvorimo bravu. Crveno, plavo, žuto i zeleno. Pogledajte, čepići za uši da nam voda ne uđe u uši. Perune, mislim da su oni namenjeni rupama na tušu, da zaustave vodu. To ima mnogo više smisla. Gotovo. Odličan posao, društvo. Idemo! Pazite, ako dodirnete žicu, pečurke će se probuditi zbog zvuka. A znate šta se dešava kad počnu da pevaju? Ja to mogu! Skoro si uspeo, Perune! Re, mi, fa, sol, la, si, do. Si, la, sol, fa, mi, re, do. Si, la, sol, fa, mi, re, do. Lili, kako si to uradila? S pomoć čepića za uši koje nam je Perun ranije dao. Čudno, ovde nema ničega. Ljudi, ovde postoji dugme. Pritisni ga da vidimo šta će se desiti.
vrata! Veoma dobro, društvo. Uspeli ste. Još ste to uradili za rekordno vreme. Ovo je bilo super zabavno.